Pozdrav ljudi, ja sam Nikola, krećemo da igramo u Minecraft na serveru. Nisam vam pokazao skin. Da, ovo je moj skin. Čekaj, ovako je lakše. Sve da obučemo. Deo. Let's go bitches. Čekaj. Enderman. Vidi konj. Šta će mi? Zombi, kostur, enderman, creeper, sva čuda. Sva čudesa. Samo nema pauka. Sva čuda koja postoje. Jebem ti. A da pitam ko će da igra sa mnom. To ću ti pitam. Pitam ja opet. Ej, čutite dok snimam! A što me nervira ovaj antivirus. Bem ti supicu. Dođi kravo. Dođi da te zakoljem. Čutite dok ja snimam. Eto, vi ste sad krivi. Vi ste sad krivi. Troll epizoda, majke mi. Jebate. Dobro, i sad čutite. Ne mogu tata me zasmijala. Dobro, čuti dok snimam. To ste vi krivi. Jugra sam napisao. Jugra. Trailer. Čutite dok snimam. Evo ga i čudo pauka. Čutite dok snimam. Tako, šapućite malo. Šta ti pauče? Hoćeš da crkneš? Će izgleda. Ali se sad je već mrtav. Idem ti se. Nikola, otvori mi vrata ko si u kući. Nije. Ćao. Vidimo nik. Ajde nije nasajao. Našao sam neče čestove. Ovo sam ja grifo. Kako je bio? Šta ovo? Stakli? Ne mogu da verujem da su to ljudi tako... A neću pričati. Ljudi, prosto ne znaju. Smara, čuti! Dok ja snimam ima se čuti. Bem ja tebi koji to lepo, čuti dok snimam. Deskel. Oćeš. Gađaj ti do sutra, meni ne možeš ništa.
Svet! Sam premukao. Nemam, ne brini se. Idem ti safe zone. Sad ću. Bye. Ako te se ja dohvatim tamo ima da zatvrčiš. Dođi bre, crkni vamo. Dođi bre, crkni vamo. Umri! I dobio sam rotten flash. Ko je? Ha. Nešto mi nema to. Stalno idem na jedno trista mesta. Na serveru. I završi se video da kažeš keks. Ovo nije bilo ovdje. Kućica od vune. Ne mogu verujem. Koji su to botovi? Od vune da naprave kuću. Zapališ mi, ajde ćavre. Ajde nam paljač. Na vezi. Idemo dalje. Ne mogu skočiti. Joj, sad ćemo... više neće. Nam jedan za komande, bre. Aga skeleton. Kako ti ideš po tim? Koji su ovo bagovi, bre? Što ti zatrkneš? Izgleda da je htjela. Ali še nije živ, nema veze. Ajmo, dođi, pravo. Neću ništa, samo ću da te zakoljem, nema veze, ajde, dođi. E tako, crkni. Ovdje neko seko drva. Još ih je sadio. Koji bot? I što sadi? Još krav. Pa kravo, ćeš da bežiš. Jao, vidiš da sam našao. Našao sam ništa, tamo nema veze, idem ja. Spider Rider! There go Spider Riders! Jebim ti supicu. Nego ja nešto čutim. I neće se čujem u videu. Idi bre. Evo ovca. Dođe trkneš. I samo jedan udarac mi treba za ovu ovcu. Bla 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 bla. Ne mogu ja to više da čitam. Ja. I ja. Ali stvarno ja. Ovo je jadan server. Bez uvrede. Bez uvrede vlasnicima servera. Mislim, nije server jadan, nego sam ja jadan. Stalno dolazim na cestu mesto. Ali dobro, sad sam na pamet sve naučio da su čije kuće. Dobro, čuti dok ja snimam. Ovo je troll epizoda majke. A zombi, bla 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 bla. Ovo mi leči na villagera, ejdi bre. Svinja, dođi crkneš. Kako ide svinja? Dođi crkneš, bre. Gledaj ti koliko hoćeš, ali ti si već mrtva. Znači... Dobro! Kupujte posle i radite što hoćete kad ja završim sa snimanjem. Vidim koliko snimam, da. 9 minuta. Aha. Dobro je još malo. Da isečem jedno drvo i to bi bilo to za epizodu. Ok, iseko smo jedno drvo.